Direktorka, evo da kažemo sredina prve radne nedelje i kako se odvija nastava, kako je počela školska godina u vašoj školi? Evo, mogu da kažem da je školska godina počela bez ikakvih problema. U prvi razred smo upisali 129 učenika koji su raspoređeni u pet odeljenja i u starijim razredima takođe, zapravo od drugog do osmog razreda imamo u svakom razredu u pet odeljenja i nema nikakvih problema oko početka školske godine. Ono što smo pratili tokom letnjeg raspusta jeste svakako jedna značajna investicija u vašoj školi i ono što nas interesuje, dokle su stigli ti radovi? Da, upravo ste. U toku ovog leta u našoj školi je bilo puno radova. Najprije smo zamenili deo krova koji nam je bio oštećen u toku one oluje koja je jedne večeri zahvatila Pirot. Onda smo promenili deo fasade tu u dvorištu škole. Imamo deo nove ograde i najveća investicija je donacija Japanske ambasade za zamenu prozora u školi. Uspeli smo da veći deo prozora budu zamenjeni, tako da se nastava odvija bez problema. Ostale su dve učionice, fiskulturna sala i deo podrumskih prostorija koje ćemo takođe uraditi u toku septembra meseca. I ono naravno što nas interesuje, s obzirom da ste početkom godine počeli da radite kao direktor škole, neki vaši planovi, vaša vizija, projekti koje planirate da realizujete? Moja vizija je zapravo istovetna u školskom razvojnom planu škole, a to je da naša škola bude savremena škola koja će deci da pruži obrazovanje i vaspitanje u skladu sa njihovim potrebama, koja će da poštuje potrebe interesovanja dece i koja će pre svega da bude bezbedno, sigurno i podsticajno okruženje za razvoj naših učenika. Što se projekata tiče, naravno, pratit ćemo sve konkurse Ministarstva prosvete i ostalih donatora i pokušat ćemo da apliciramo i dobijemo neke od projekata, bilo da se odnosi na nastavu ili na neke ulaganje investicije, zapravo materijalno tehničko održavanje škole. Mi smo trenutno u projektu Rodno zasnovano nasilje, to je nastavak projekta u okviru programa Škola bez nasilja i mogu i tu da kažem da smo među 50 srednjih i osnovnih škola u Srbiji, mi jedna od škola koja je u tome. Taj projekat se privodi kraju. Upravo smo pre neki dan imali jednu edukaciju za nastavnike, sada će krenuti radionice za učenike i roditelje, po jedna radionica za učenike i roditelje na temu rodno zasnovanog nasilja.